Kaže Ceca Kitić Magić ovako, da je trebalo da biram između milijona evra i ove titule, bez razmišljanja bih izabrala titule najbolje na svetu. Ona se nikakvim parama ne može kupiti, može se samo zaslužiti. Naravno. To imponuje, sigurno sam. Mislim, pa naravno, to... znaš kako, ja u prvo vreme nisam zaista bila svesna da sam kao najbolja na svetu. Ja sam znala da sam odlično igrala i mnoge priznanje. Bila dva puta najbolja na svetu. Ali to tako zvuči, znaš, ona najbolja na svetu svih vremena. Nekako, malo kad sam onda informisala se i ljudi su mi rekli da nikada na ovim prostorima, ni jedan sportista, mi znamo da smo zemlja, ako išta, onog sporta i muzike, i toliko vrhunskih sportista i niko do sada, do pre ove moje titule, nije bio proglašen najbolji na svetu svih vremena. I to zaista imponuje i... onda nije mi čudo što sam tako nešto rekla. Prvi put najbolje na svetu, 77. godine u Rumuniji, kada je imala 17 godina, omladinska prvakinja sveta ste tada bila. Sećamo se olimpijade, tako je, u Moskvi, pa Los Angelesa, pa Seula i tako dalje. Ne znam da li je tačan podatak da ste za reprezentaciju odigrali 202 utakmice i postigli rekordnik 911 golova. To sam ja dobro prošla. Tačno, da, odlično. Ti si jedna od retke koja je pogodila sve tačno. Uvijek mi nešto ukradu, ili neku titulu, ili golove ili nastupe, sve je tačno. I koliko imam informacije, još uvijek držim taj rekord po broju odigranih utakmica i po broju postignutih golova. A ne bi bilo ni čudo, pošto sam igrala kao kornjača. Dugo. Nisu baš bili oduševljeni što Ceca hoće da se bavi rukometom, jer kaže, moj tata Dušan je bio strog. Smetalo mu je što u kratkom šolcu trčem po terenu, pa sam morala da krijem da odlazim na treninge. Jeste, jeste. Pa ne znam da li znaju, ali verovatno. Ja sam rođena u Tuzli. Bosni i Hercegovini, to je bilo 73. godine, znači tada sam imala 13, sada sam otkrila koliko imam godina. I naravno tata je onako, to je sredina tako mala i patrijarhalna, i ono kao deće njegova, Ceca da igra, pa još u šorcu se skida, pa je... I bilo mi strogo zabranjeno. Da, nije branio mi, i onda bi ja bacila torbu kroz prozor i mama bi me obično u isto vreme slala u prodavnicu i ja bi obično ne bi našla nešto i vratila bi se posle sat i po, odnosno odradila bi trening pa bi se vratila.